Skupštinska rasprava o rebalansu budžeta, nešto je što obično rado slušam kad me muči nesanica, a nemam trenutno u kući ni pivo, ni bromazepam. Pa čak i na samo pominjanje te dve reči, rebalans budžeta, već polako tonem u REM fazu. Izgleda da su i poslanici čuli kako ova rasprava deluje na ljude, imaju valjda one rejtinge, one koji Jovana Jeremić, i jasno vide, čim neko krene o rebalansu, momentalno im padne. I zato su odlučili da malo obogate, začine, brate, ovu raspravu. Više poslaničkih klubova osudilo je seksističke aluzije poslanika SNS-a Dalibora Šćekića, za koga tvrde da je uvredio poslanicu Demokratske stranke Tatjanu Manojlović. Pošto predsednik Skupštine Vladimir Orlić na sugestije narodnih poslanica nije reagovao, grupa opozicionih partija zahteva da se poslaniku Šćekiću oduzme imunitet i mandat narodnog poslanika. Ja vas molim da ga opomenete. Molim vas, jer ovo sa stvarno više nema smisla. Šekić je to uradio. Znači, molim vas, možda su i kamere zabeležene. Znači, to je potpuno jedno klasično nasilje prema ženima u načinu kako se on ponaša. Auf, toliko sad imamo pitanja. Ko je Šekić? Šta je uradio? Ko je ovaj čovek koji ga tužaka? Kakve to veze ima sa rebalansom budžeta i da li je moguće da neko od naprednjaka vređa žene, jer to baš nikad nije bilo. Ako ne računamo Gašića i Jutku. Molimo zato poslanicu Demokratske stranke, Tatjanu Manojlović, da nam objasni šta se tačno dogodilo. Dok sam govorila juče za skupštinskom govornicom, poslanik Srpske napredne stranke je aludirao na oralni seks. Niko nije reagovao na to osim poslanika opozicije. Ja toga, moram priznati, nisam bila ni svesna, jer sam bila usredsređena na svoj govor. Dakle, poslanik Šćekić je tokom izlaganja poslanice opozicije simulirao oralni seks. Ovo su prilično ozbiljne optužbe i zato očekujemo neku od prepoznatljivih, da kažem, trademark odbrana vlasti, poput. A ne pitate šta su simulirali oni bivši? Ili, jasno je koji je pravi smisao ovih iskonstruisanih optužbi, napad na predsjednika, a može i, pa čak i da je bilo tako nečega, mi smo tek na 73. mestu u Evropi u simuliranju oralnog seksa po prošlogodišnjog IQ SAC listi. E pa, izvolite, predsjedniče Skupštine, gospodine Orliću, za koju varijantu ste se odlučili? Pogledao sam snimak što ste tražili od mene. Ništa. Ni približno onome o čemu ste govorili se nije desilo, na tom snimku toga nema. Znači, to sam hteo da vas obavestim, to sam sad uradio. Ništa takvo na snimku ne postoji, naprotiv, možemo slobodno, kad god hoćete. Ja sam to upravo uradio. Naprotiv, dakle, sve vreme dok je govorila poslanica Manojlović, vidi se da mirno pored nje sedite i vi i ostali. Uopšte, ne delujete kao neko koji u tom trenutku čuje ili video nešto strašno. A, da. Gospodin Orlić je odabrao onaj stari metod. Pogledao sam snimak, mogu i da vam pokažem, nije problem, ali toliko na snimku nema ništa da ne gubite vreme. VAR je dakle utvrdio da nema prekršaja, pa samim tim ni razloga da se Šćekić izbaci iz igre. Poslanici opozicije su verovatno izmislili da je Šćekić simulirao oralni seks ili im se samo učinilo. Moguće da je čovek samo čačkao zube ili zevao ili kašljao. Ili simulirao sviranje vuvuzele. Hajde ipak da čujemo i neku predstavnicu vladajuće stranke. Sigurno će žena biti solidarna sa drugom ženom, bez obzira na stranačku pripadnost. Izvolite, gospođo Božić. Ne mogu da ne primetim da se pojedine poslanice opozicije vrlo rado prolaze kroz redove Srpske napredne stranke. Ne znam da li se preporučuju i da li bi da sede u tim redovima ili vrlo često vole samo da prođu to da... A gospodin Gašić, inače novopečeni član tela za rodnu ravnopravnost, u fazonu, a ubre gospođo Božić. Pa ovako nešto ni ja ne bih rekao. Dakle, poslanice opozicije namerno prolaze kroz redove naprednjaka, ne bi li ih šta? Zavele svojim ženskim hodanjem, pa da ih naprednjaci pozovu. Alo, mala, mala, aj sedi malo ovde kod nas u vlast. Što ćeš tamo s onim Ćutom i Radomirom? Nema kuće zašto da ih ujede. Hajde na vrati kad se budeš vraćala iz klonje opet. Popijemo nešto malo, pojedemo pa da vidimo.
može da preletiš ako budeš pametna. I onda se poslanice opozicije posle bune kad im neki tako isprovocirani napredni pastuv simulira nešto što se na snimku koji niko se Morlića nije video, jasno vidi da nije pokazao i nije se dogodilo. Hashtag sama je tražila, hashtag šta mi tu hodaš po skupštini, hashtag fali dva minuta snimka.